أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم I jedan od dokaza njegovih je stvaranje nebesa i zemlje i raznovrsnost jezika vaših i boja vaših. To su zaista pouke za one koji znaju. Zar ne znaš da Allah s neba pušta vodu i da mi pomoću nje stvaramo plodove različitih vrsta, a postoje brda bijelih i crvenih staza, različitih boja i sasvim crvenih. I ljudi, i životinja, i stoke ima, isto tako, različitih vrsta. A Allaha se boje od robova njegovih učeni. Allah je doista silan i on prašta.